Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Pravila sam proju od heljinog brašna u kombinaciji sa kukuruznim brašnom i palentom, a količina sastojaka koja je potrebna bit će napisana u opisu videa. Prvo sam umutila jaja i zatim dodajem jogurt i ulje. Zatim ću dodati brašno, posoliti i na kraju dodajem sir. Ukoliko vam je ovo puno sira, možete ga smanjiti ili čak povećati količinu kako vam se dopada. Kada sve to umutim, presipam u kalup i pečem na 180 stepeni oko 25 minuta. A u međuvremenu želim da vas pozovem da me zapratite na mom YouTube kanalu i time mi date podršku za dalji rad. A ukoliko vam se ovaj moj video dopada, možete ga lajkovati, komentarisati ili podeliti vašim prijateljima. I na kraju proju posipam sa susamom, po želji možete posuti i sa nekim drugim semenkama ili čak ne morate sipati ništa. Sada ću vam pokazati kako izgleda presek. Ona je toliko mekana i sočna da verujem da će vam se zaista dopasti. Hvala vam na gledanju, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao!